Srbija danas glasa za izbor predsednika Republike i narodne poslanike. Pravo glasa prema RIK-u ima nešto više od 6,5 miliona građana Srbije. Kada je u pitanju Kraljevo, glasa se na 129 biračkih mesta, a pravo glasa ima više od 101 hiljade građana Kraljeva. Ekipa regionalne televizije Kraljevo obišla je biračka mesta u Kovačima, Žiči, Gotovcu, Mataruškoj banji i Konarevu. Ja sam Vinko Vučković, bio predsjednik biračkog mesta broj 87, dom Kovači. Na biračkom mestu broj upisanih glasača je 1851, do sad je izašlo 960 birača na ovo biračko mesto. Nadamo se da će ovolika izlaznost biti i do 8 sati, dok samo zatvaranje. Nepravilnosti u radu nije bilo, tako da sve je prošlo u najboljem redu. Još malo pa ćemo. Malo ovdje. Naša ste se dogovarali da tehnika dođe da ga snima. Ja sam Miroslav Nešović, predsednik odbora biračkog Žiča, 90 broj biračkog, znači od 903 glasačkih listova koje mi imamo, do 18 časova izašlo je 483 glasača, što znači očekujemo još do 20 časova ostala izlaznost građana. Da li je bilo možda i poziva za izlazak na teren za stare i nepokretna lica? Kod nas trenutno na mom glasačkom nije bilo. Do 11 časova znači nije bilo. Hvala. Pa što? I
Jelinička drugarica mi je Lešić Jelena, ona je radila da Melosu, aha. Izlaznost na biračkom mestu broj 94 u Mataruškoj banji do 18 časova bila je više od 50%. Ukupan upisan broj birača je 684. Očekujemo izlaznost do 20 časova do 100%. Imali smo broj koji su se prijavljivali za glasanje van biračkog mesta, za nepokretna lica i to smo naravno izvršili u najboljem mogućem redu. Nalazimo se na biračkom mestu 97, ja sam predsednik Vukosavljević Dragan. Kod nas ima upisanih 593 birača, do 18 časova izašlo je 315. Nismo imali problema, izlazili smo na 7 mesta na teren. Nije bilo nikakvih nepravilnosti od nikakvih samog otvaranja? Nikakvih nepravilnosti do sada. Kako izlaznost očekujete do 20 sati kada se zatvaraju biračka mesta? Pa, nadamo se da će da pređe 60%. Ovo je biračko mesto broj 93, ja sam predsednik biračkog mesta Duško Naričić. Ukupan broj birača upisanog u biračke spiskove su 641, kako za predsjedničke, tako za poslanike. Bilo je odlazak van biračkog mesta 21, sa 21 potvrdom za glasanje van biračkog mesta. Nije nikako bilo problema, bili su i posmatrači, to bili su dva posmatrača koje su obrazili do 18 časova, ovo je bilo je nekde oko 52-3% premašnosti. Sad već, kasnije ćemo već očekujemo za ovo naredno da će to možda biti blizu 60%. Thank you.